Ćao svima, danas ću da vam pokažem moj pištolj. Uvijek sam imao ljubav prema oružju, ono, kao dete, ono. Mi smo se kao klinci tu, tako da se ne preporučuje osobama mlađim od 16 godina. I rekao, ajde da se častim, znači uzet ću ovaj pištolj. Kao i svaki review do sada, počinjemo sa STI Tech Master ili ti STI Tech Master. Znači kada puknete, kuglica izlazi brzinom 230 mm, znači svake sekunde pređe 800 grama. Kutija je za čudo poprilično nekvalitetna, znači radi na gas. Ovdje imamo papirologiju sa uputstvima itd. Nije toliko zanimljivo. Ajde kažemo cene, znači pištolj je skoro kilogram, znači nije bio jeftin, da se razumemo. Nije naravno dovoljno kupiti samo pištolj. Sad kad bismo stavili kuglicu ovdje i puknemo, ne bi ispalio. Zašto? Zašto mu treba 14.000 dinara. Ovo je inače model po pištolju stiropor i ovaj karton. Znači ono, bukvalno pravi pištolj, znači nema šta, poprilično lagano sve. E sad, uzmemo pištolj i tako je to kad gledaš u ekran, a ne gde treba, ali dobro. Stavimo tu i jedno 4 sekunde držimo. Bukvalno kao u fudbalu, ono kada šutnete pa felširate loptu, pa onako. Naravno, morate paziti gde pucate, znači nemojte samo u neke mete ili šta god, tako da u nekoga ili nešto pucate. Kažem, već nekih 500 metaka sam ispalio, uglavnom sa društvom idemo negde u prirodu i gađamo neke mete, obično u nekoga, to jest gas. Opuštajuće, smirujuće. Još jedna bitna stvar koju sam zaboravio da napomenem je gas. Tako da, eto, znači to je moj pištolj. Danas pričamo o telefonima, dakle ja ću da prođem kroz sve telefone, čisto eto da vidite. I takođe, hoćemo isto da pokažemo ludila neka. Moj prvi telefon sam dobio 2002. godine. U pitanju je OnePlus One. Šta je taj telefon mogao? U suštini, ono najosnovnije, znači ništa, apsolutno, totalno, znači na ekranu si ima samo dve linije. Jedino što je bilo više cool od ovog telefona je slike, to je bio jedan od ono kao... Onda sam imao K510i, K800i, C702. Znači ti si bog ako imaš taj telefon. Od tada sam se ja navukao na Android. Ti si mogao da uzmeš svoj prst i po ekranu da radiš nešto. I ono, to je u suštini to. Posle toga sam imao Kubot X9. Ne želim previše da pričam o njemu. Evo, ovo je jedna polovina tog telefona. Njega sam jako kratko imao, bukvalno možda nedelju dana. Od 2011. do 2013, znači 2 godine. To je jednostavno bilo wow. Koliko sam promenio, znači 1, 2, 4, 9, 10, 7, 3, 4, 4, 15, znači 16 telefona sam promenio od 2002. godine. Tako da, eto.